pesma koju smo videli i spot, najbolja najava za našu narednu priču, pesmom Katarina. Petar Wagner u svetu muzike, poznati kao Phantom, doneo nam je još jednom dah leta i ljubavi koje, iako nemaju perspektivu da traju, ostavljaju trag u nama. Da, dok mnogi mladi izvođači danas pevaju o vezama kao banalnim avanturama, ovaj fini momak oživljava neko bezbrižnije vreme kojem nije ni svedočio budući da je rođen 1994. godine. Petar Wagner, izvođač sa morem i nostalgijom u baritonu, naš je gost ovog jutra i veliko nam je zadovoljstvo. Dobro jutro, dobro, dobro nam jutro. Došao, možemo na ti. Možemo, sviđa mi se ovo morem u baritonu. Da. To je možda jedna od lepših najava koju sam čuo. Pa eto, inspirisao si nas da i najava bude poetična. Ja prešla na ti budući da toliko volim pesme, da već nekako ima utisak da se dobro poznajemo. Da. A evo, posle Barbare stigla nam je i Katarina. Barbara, nakon onih stihova nisam želao da budemo samo afera, a sada Katarina donosi stihove ja ne želim da te samo noćas imam. Na izgled slična emocija, a koliko su Barbara i Katarina različite kao pesme? Pa zapravo mislim da su dosta različite. Znaš, ja bih to rekao, ako je Barbara devojka, Katarina je žena. Mislim da je to neki razmak između ranih 20-ih i kasnih 20-ih, početka 30-ih, tako da mislim da je Katarina kao pesma i muzički i tekstualno zrelija. Naravno, i Barbara je na lepa emocija i sve, ali mislim da je Katarina zrelija u tom pogledu. A imaš ti jednu pesmu o ženi bezimenoj, do duše u toj pesmi? Pa imam to sa početka tamo. Da. Katarina priča ljubavi koja se desila u Puli, jel tako? I ponovila kasnije. A spot stvarno asocira na neka jugoslovenska vremena i muzika kao da nas vraća u jednostavno taj period jedinstva. Da. Pa znaš kako, ja mislim da ovo trenutno stanje, što si malo pre rekao u najavi, kako danas mladi pevaju, da je sve to posledica tog sunovrata koji se desio 90. godina. I onda ja pokušavam i muzikom i produkcijom da se vratim malo i da vratim ljude u vreme 80. godina, dok se još nije desio onaj odliv i mozgova i kreativnih ljudi iz Jugoslavije, kada su zapravo svi oni koji su nešto vredili otišli, a onda su industriju prelazili ljudi bez talenta koji su se našli tu u lošem trenutku samo. Da. I to može da se ispravi ako upoznajemo ljude poput tebe i slušamo ovakve numere. I mnogo još ima mladih ljudi koji jednostavno idu u tom pravcu koji je zdraviji za društvo. Tako u posljednje vreme se dešava to da dosta mojih kolega mlađih stvara neku muziku koja je, da kažem, normalna i koja nije kiči šund. Tako to meni drago da se dešava. Naravno, mislim, inače, situacija generalno u svetu kulturološki loša. Mislim da je u Evropi čak i bolje nego u Americi. Ali mislim da postoji nada na našim prostorima gdje se nešto desi što je dobro. E, da se vratimo malo na Katarinu i na spot. Zanimljivo mi je da je spot sniman jednom starom kamerom u današnje vreme kada svi nešto žure da pokažu sva tehnička dostignuća, da budu što moderniji. Mi dobijamo onako neki VHS moment. Da, sa kamerom iz Velike Kladuše, iz Bosne. Mi smo je našli iz ispisa televizije, tamo iz Velike Kladuše, onda smo išli po nju. Anđela Bucalević koja je radila spot i ja. I onda smo nastavili to da snimamo. U Zagrebu smo snimali inače spot. Tako da mislim da ne može se porediti ta toplota koju prenosi traka i koju prenosi danas digitalne stvari, softverske. Radio si tekst sam, muziku, snimanje, sve si objedinio, je li tako? Da, radio sam tekst oko muzike i ranžiranje, pomogla je Jovana Grubić. Pa mislim da je tako najiskrenije da što više stvari radim sam, pa čak i taj mix i mastering, eto, malo to specifično kad se radi pesma, kad se snima na trakama, nema mogućnosti da se pegli u vokali, da se ne znam šta radi, nego mora sve to da bude autentično, tako da... Koliko je to komplikovan proces, koliko dugo traje? Pa sve zavisi, mislim, kako se čovjek probudi, iskreno ti kažem, neki put se probudiš i odradiš sve, neki dan možeš od jutra do mraka da radiš i da ništa ne uradiš, mislim da je to...
kako se čoveku namesti. Da, okušala si se i u nekim modernim aranžmanima, onda usledio autorski zaokret sa Barbarom i Mirisom Jadrana. Šta je naredno? U kom pravcu će Phantom da se razvije? Pa do Barbara je bila zapravo to grupa Phantom, to je bilo više, da kažemo, band alternativni. Od Barbara je više moj autorski rad. Ali ja iskreno ti kažem, ne pravim tu neke planove. Ja pišem pesme kako mi dođu. Sad, koji će to žanr da bude? Mislim da će malo možda tekstovi biti zreli i melodije, a žanrova će biti aranžmana i balada i bit će svako možda i elektropopa, neki i disko se tu možda nađe opet, ali mislim da je bitno poenta i poruka pesme. Imaš odličnu boju glasa, baš u nas tu, to smo već konstatovali. Poredite naravno i sa Kalemberom i sa Dragojevićem. To verovatno može da imponuje, jel tako? Pa naravno da imponuje, mislim. Prva pesma koju sam nikad pevao pred publikom je od Kalembera, od Srebrne krila, Ovana Tugomog dana, to je bila neka školska priredba u Boru. Tako da to drago mi je da se moj glas razvio, da li to posvesno ili nesvesno se razvio tu stranu. Naravno da je prije. Dobro, sad Oliver je baš onako poređenje koje... Ja sam malo skroman, pa ne bih još rekao da sam i blizu Olivera, ali eto, drago mi je sad. Da, spominjamo Kalembera, Olivera Dragojevića, gledamo na Instagramu sve one lepe kavere, ali malo je poznato da si odrastao i uz Džeja u Boru, u romskom naselju. Jeste, pa da. Pa u Boru sam rastao tako u naselju koje je bilo radničko, tu je živjela radnička klasa. Bilo je napravljeno za rudare i tu se pravila fešta sa tom muzikom Jay i tako dalje. Tako da je to zanimljivo da smo nije rađeni na isti datum. Isti dan. A si se selio, kako te život vodio? Menjao si sredine, je li tako? Obično sam bio, da. Dok nisam došao u srednju školu u Beograd, živao sam obično po manjim gradovima. Bio sam u Majdanpeku sam rođen, pa sam živao u Prijepolju, pa onda u Boru. I mislim da je to zapravo i dosta se čuje moje muzici, ta neko mali grad. Aha, jesi zato skroman, neiskvaren, na neki lep način? Da, sam skroman, da sam neiskvaren, Bože ima i u malim gradovima i neskvarenih iskvarenih ljudi, nije to. Ima svuda svakakvih. Da, ali mislim da je to neka više onako toplina možda neka koju mogu da prenesem kroz svoje pevanje i to što mi treba da se osamim, a kad se osamim mislim da nastaju bolje pesme. A tvoji nastupi su pravi muzički vremeplov i putovanje kroz region. I sad to je nekim našim generacijama, ovako starijim, prihvatljivo i normalno. Rasli smo uz tu muziku, ali na nastupima budu i mnogo mladih. Kako objasniti tu jugo-nostalgiju kod mladih koji praktično nisu ni proživjeli to vreme? Zato što su normalni. To je, mislim, objašnjenje. Oni su normalni ljudi, nisu poklikli ovom vremenu. I lepo je kad dođe devojka mlada koja se sredi lepo, izađe, sluša normalnu muziku, ne dođe kući u ne znam nekakvom stanju. Tako da hvala svim tim mladim dama koje dolaze, što su normalne i nadam se će biti sve više. I bit će okej. I bit će okej, da. Gde nastupaš, gde radiš, gde ljudi mogu da te čuju? Da li na društvenim mrežama to redovno održavaš pa da ljudi mogu da prate? Tako je, mogu bih i bolje to da radim malo, ali eto. Dobro. Sad ovaj vikend ide Crna Gora, Podgorica, Nikšić, sledeći vikend je Niš, onda idemo Kopaonik i onda Nova godina... Za novu godinu 31. dva koncerta. Jedan je tokom dana Sava Centar do Libel, a onda uveče smo na trgu Beograd na vodi Zimska bajka. Znamo i onu pesmu sa Idom. Da li je na pomolu saradnja sa nekim drugim umetnikom? Imaš li neki spisak želja? Da, Ida je predivna. Ida je predivna. To je meni jako draga saradnja. Prvo sa njom ovako pa pesma. Ali, pa ja iskreno... Jedino bih imao želju da od autora sarađujem sa Zlatkom Arsalagićem, koji je inače bio autor svih pesama onih lepih iz Bosne iz 80. i 90. godina, pogotovo Crvene jabuke. Međutim, on je otišao živio u Kanadi već, mislim, 30 godina, tako da malo teže, ali nikad se ne zna. Sad radi samo sa Šerbeđijom, ali možda i ja dođem jedan dan do njega.
Eto, lepo. Spomenuli smo da je nedavno bio nastup u Novom Sadu, ali nama to nekako nije dovoljno, pa hoće li biti uskoro ponovo? Pa ja mislim da je red da se vidimo za Dan zaljubljenih u Novom Sadu. Mislim da je to onako lep datum da obeležimo. Divno. Hvala mnogo na gostovanju, mnogo uspeha naravno želimo. Slušat ćemo ove pesme jer ima razloga da se slušaju, jer zaista divno zvuče. I neka raste broj publike, da se što više uvećava taj broj normalnih ljudi koji slušaju ovu vrstu muzike i da uživamo svi zajedno. Hvala, bilo nam je veliko zadovoljstvo.